Gde ste drugari, Tiago Ferreira ovde, direktno sa planine Golije. Danas je 2. januar 2019. i kao što vidite pada sneg, smrzavamo se ovde na planini, ali je prelepo. Ovo je čista priroda, čista lepota sa planine. Danas imam sa sobom jednu vrlo posebnu gošću, jer vi znate kako ja već svaki dan pričam o lepotama Srbije, o gostoprimstvu Srbije, ali danas će ova moja gošća da priča sa vama. Ona je Ćao. Natalija Nikolić. Sigurno je već znate sa videa kad smo bili na Kosmetu, snimali smo tamo kad smo obišli neka srpska sela, porodice, manastire. Ona je bila tada sa mnom, a danas smo tu jer je ona dočekala novu godinu sa mnom ovde na Goliji. A pre nego što je došla u hotel gde smo smešteni, imala je jednu vrlo zanimljivu avanturu po planini. Jeste. Natalija, šta se to desilo? Ti si se izgubila prema što si stigla u hotel. Šta je to bilo? Pa uvek je dobro da se izgubim preko Srbije, da? Pa uvek dobro. Pa kad smo trebali da dođemo u hotel, skrenuli smo na pogrešnu stranu, tako? Da. I sad, ja tata bez navod mobil, šta ćemo, GPS na što zezla. I bilo je jedna divna žena koja nam pomagala i kao, ne znam da te objasni, dođe sa mnom u moju kuću pa će moj muž da te objasni. Ja kao, aha, što ja sam iz Brazila, tamo to nema kako, nema šanse da se desi tamo. I sad tad je ušao, on je došao malo na kafu, zove me, ima čerko. Čekaj, znači došli ste u negde potpuno nepoznato, znači bio je mrak, padao je sneg, bez na planini, bez telefona, nema mreže, nema ništa. I odjednom tvoj otac uđe u kuću da. I zove te na kafu. Ja kao, aha, šta se desi sad? Uđemo, toliko su bili na goste, znači toliko ljubazni su bili i žena kao, sad ćemo na večer, je kao, na večer, i ona, da, spremala hranu. Bože, nema to nigde više, to je samo u Srbiji, koliko ljudi, ljubazno. To je bilo Vila Selena ovde na Goliju. Oni su nam pomagali, sad Tiago mi pošalje poruke, kao, gde ste, da čuvam hranu. I ja samo sam rekao, kao, Tiago, vidi ovo, da. Ja gledam, da vam čuvam večeru, ono, pošto već završava se večera u hotelu, da ima potrebe da čuvam, ona samo šalje sliku, ono, sto pun hrane, sarmozi. Ja nisam da šta da kaže, eto. Znači, dobro je izgubiti se u Srbiji. Može slobo da se gubi preko Srbije, uvek ima nešto lepo da se vide. Ljudi, kao Srbija nema nigde nema kao Srbije, stvarno. Što ovde, najvažnija stvar što mi ima u Srbiji, to ti je ljudi. Kako može to, ne znam je da objasnim kako to je lepo ovde Srbije. Da, to je nešto što, eto, stalno me pitate šta se stranim turistima sviđa u Srbiji. Ja mislim da tih spontanih susreta ima dosta, na svakom putovanju se deša makar u nekom trenutku tako nešto neplanirano i skroz spontano, i to svaki posetilac, svaki turista se oduševljava svaki put kad se tako nešto desi, jer je to prirodno, to ne može da se glumi, to se dešava prirodno i to mi Brazilci volimo. Natalija je inače polusrpkinja, polubrazilka, da, ne znam, nisam objasnio. Znači, otac joj je Srbin iz Kragujevca, majka iz Brazila. Yes. I eto, tu je sa nama, dočekala 2019. Iz 2020. opet u Srbiji, jel da? Bravo, Pod bravo. Pod nas u Srbiji za mladi. Ljudi, hvala vam na pažnji, vidimo se na Goliji, po celoj Srbiji, u Brazilu, gde god hoćete. Pa ako nigde, onda na sledećem videu. Ćao, vidimo se.